Ovaj program sadrži plasiranje robe. Nova emisija Teme do arene vodi nas u Španiju i kod jednog dobro poznatog nekadašnjeg fudbalera, čoveka koji ima zaista blistavu karijeru iza sebe. Ako kažem da je on odigrao više od 50 utakmica protiv Reala i Barcelone, ako kažemo da je odigrao više od 50 utakmica za nacionalni tim, onda možda je to dovoljno, ali možda i premalo za ono što nam sledi u ovom razgovoru, a verujem bit će dosta interesantnih stvari. Naš gost u novoj emisiji Teme do arene je Miroslav Đukić. Dobar dan. Dobar dan i dobrodošli. Da, i meni dobrodošli, da. Ali evo gledamo ova kiša. Pročitali smo u Valenciji više od 340 sunčanih dana tokom godine, a dočekalo nas je ovako vreme. Tako je, donili ste nam kišu preko sutra kad idete odavde, dolazi sunčano vreme. Tako da... Dobro, moramo promeniti malo karmu. Tako je. I nadamo se da će biti kroz ovaj razgovor. Drčan kao Srbin, miran kao Španac, to su neke reči kojima su vas opisivali dok ste igrali fudbala i kasnije u trenerskoj karijeri. Šta možemo zaključiti na osnovu tih reči? Pa jeste. Je li to tačno? Jeste. Ja mislim da je tačno jer taj srpski mentalitet mi je dao taj karakter koji imam da u momentima planem i da sa dosta energije prilazim stvarima, a znači, 25, skoro 30 godina koliko sam u Španiji, mi je dao mirnoću neku da moram da se smirim, da budem miran, staložen i da odmeren u svakom momentu, ali, kažem, taj srpski karakter ponekad pobedi i izađe iz mene taj ljutina i bes i nisam uvek u stanju da se iskontrolišem, tako da ali smatram da je taj srpski karakter isto je potreban jedna doza da biste uspeli u životu. Dakle, da bude neka kombinacija. Tako je, tako je. U fudbalu je najbitnije biti radnik. To su takođe vaše reči. Mm -hmm. Šta one oslikavaju konkretno? Pa jeste, morate da radite. Talenat je jedan preduslov da biste uspeli, a posle sve ostalo je rad. I znači, jedan predan, kontinuiran rad, i to je znači što donosi uspeh. Morate da budete entuzijasta, da volite taj vaš rad, posao i onda da jurite vaše mete, ciljeve i tako. I sad se tu logično nadovezuje vaša čuvena rečenica koju ste izgovorili u jednom trenutku kada ste rekli odakle ste. Iz mog štitara. Iz vašeg štitara. Koliko sama činjenica odakle je neko predodređuje dalji put u profesionalnoj karijeri jednog sportiste? Koliko je u vašem slučaju to pomoglo ili možda i odmoglo? No, nije odmoglo, ja sam ponosan, ja vam kažem, na moje poreklo, na moje korene i ja čak, moja deca, ona, mlađi sin, on je rođen ovde, stariji je rodio se u Beogradu i došao je ovde sa godinu dana. Znači, preneli smo im taj srpski karakter, srpske običaje, pravoslavne te i zaista, kažem, sada to prenosimo na unučiće, imam troje unučadi i sve to prenosimo i na njih. I kažem da sam zaista ponosan na svoje poreklo, na odakle smo i odakle dolazimo. Znači, nikad to čovjek ne sme da zaboravi. Španija je jedna prelepa zemlja koja nam je mnogo dala i mnogo nas naučila. Ali, kažem, mi ostajemo Srbi i ostajemo iz tog našeg štitara, znate već koji. Tako je. Ima jedan žestok tip
Bonus tip, na kojem je kvota veća od obične. Lob kladionice, uvijek možeš više. Kao dobar majstor uvek biram Sika Ceram. Jer se lako nanosi i ugrađuje. Unutra i spolja, na sve vrste površina. Veoma sam posvećen svom poslu i zato biram samo najbolje rešenja za vrhunske rezultate. Sika, gradimo poverenje. Sa 20 godina ste počeli u seniorima Mačve. Možda kratko samo prisjećanje na taj period i kako je uopšte došlo do tog transfera u Rad? Pa jeste, i kao junior ja sam dolazio nekoliko puta u Maču i nisam prolazio, jer sam bio... To sam negde pročitao. Ja sam bio mali žgoljav i koji je driblao dobro, ali nije uspeo da prođe u Maču. I onda sam, vraćao sam se uvek. Kada ne bih igrao, ja bih se odmah vraćao, jer sam želeo da igram. Ja sam voleo taj fudbal i onda sam želeo da igram uvek, da bih posle igrao u tom jednom Železničaru iz Šapca i tu sam se susreo sa jednim trenerom koji je posle došao u Maču kao pomoćni trener. To je bio Popović Kralj, koji je umro. I kada je on došao za pomoćnika u Maču, on je, tada je bio Sele Milošević, trener Mačve, i on mu je predložio da me dovede u Maču i doveli su me u Maču i gde sam ja... Koja je tad bila pozicija na tebe? Pošto kažete da ste driblali dobro. Centar half. Već sam posle izrastao i već su me vratili na centar halfa. I ja sam morao da napustim tog Železničara koji mi je dao posao. Jer ja sam radio kao bio posao? Bagerista na Železničkoj stanici, utovarivao ugalj sa bagerom. Što je kasnije bilo interesantno ovde u Valenciji. Da? Toga ćemo doći, da. I oni su... Međutim, kada sam napustio Železničar, oni su me oterali sa posla. Gde je otac hteo da me ubije. Znači, da ja napustim posao koji je stalan posao i da odem u jednu avanturu da igram fudbal u Mači. Što bi on rekao, da ideš da šutaš loptu. Znači, to za njega nije bio posao, to za njega je bila rekreacija. I međutim, ja sam napustio i otišao u Maču i ušao u te profesionalne vode. Da. U Maču sam proveo 2 godine. Kako se dešava Radom? I onda se dešava Rad, dolazi Selja Jovanović, je tada bio pokojni Selja Jovanović, je bio predsednik Rada i oni dolaze, hoće da me odvedu u Rad i Rad je tada bio i ekipa koja je igrala u Evropi. U Evropi, da. I ja dolazim u Rad. U Radu sam probavio nepune 2 godine i tada počinje interes Partizana, Zvezde, ja čak... I kako se onda dešava da jedan od najboljih igrača Rada ne odlazi u Zvezdu ili Partizan, već odlazi u inostranstvo? Pa ja dolazim onda na razgovore isto kod Kaloperovića, gde me predlaže Ivan Golas, koji je meni u Mačvi bio trener i koji me poznaje, i na njegovu predlog dolazim na razgovore u Partizan, ne dogovaramo se i ja... A Džajić imao ideju da upari vas i Bilo Dedić. Jest. I međutim, Rad mi dolazi Deportivo, dolazi scout Deportiva koji odlazi da gleda Najdovskog. I onda, pošto je došao da gleda Najdovskog, dolazi dan ranije i ajde da gleda Rad. Došao je da gleda Rad i ja se baš sećam te utakmice. Mi smo igrali sa Olimpijom iz Ljubljane, gde mi posle 10 minuta gubimo 0-2. Gubimo i ja igram zadnjeg veznog i gubimo 0-2, gde trener... umesto centar halfa, mislim, nisam siguran kojega, mene vraća na centar halfa, a uvodi jednog ofanzivnijeg veznog igrača i da mi na kraju uspevamo da
remontujemo i da igramo 2-2 tu utakmicu i na toj utakmici mi je taj scout iz Deportiva. Taj scout iz Deportiva je video jednog igrača koji je možda malo bolje barata loptom od Ilije Najdoska. I onda je me pratio još jednu utakmicu. Mislim da je u Rijeci smo igrali sljedeću utakmicu i on je rekao ja hoću ovoga. I ja stižem da potpišem za Deportivo. Četiri ili pet utakmica pre završetka lige u drugoj ligi. I mi uspevamo, ja dolazim tamo i mi uspevamo da sa trećeg mjesta da dođemo na drugo mjesto koje nas je vodilo direktno u prvu ligu. Znači pobeđujemo, mislim da smo pobedili sve te, ili smo četiri i jednu igrali nerešeno, četiri pobeđujemo i jednu igramo nerešeno i ulazimo direktno u prvu ligu posle 20 godina. Tako da... Da postajem član Deportiva koje se koji će kasnije postati kasnije. Super Depor. Yes. Još jedna stvar, 40 miliona pezetasa je tada iznosio transfer. Koliko je to reda veličine sad u ovom periodu? Pa ne bih sad, sad zaista ne bih znao. Da uzmemo konverter za ga preći. Ko bi sad to da, da. Da ali je bilo zanimljivo gde su, ne znam, igrači Deportiva su znali da će doći neko tu, da oni su znali da će neko doći, stranac nekog, da će Deportivo uzeti nekog stranca i oni su bili odlučili da taj stranac ne može da učestvuje u premijama za ulazak u prvu ligu, jer dolazi samo pet utakmica i oni su se dogovorili da... Međutim, posle tih pet utakmica odigranih, sastanak je održao kapiten, koji je predložio da oni svi... Jeste igrali tih pet utakmica? Jesu, pet utakmica, da svi pet sam odigrao, znači standardno i zaista... I kapitan je predložio? Predložio da se meni da premija. Jer sam mnogo pomogao ekipi i zaista, kažem, bio je to prelep gest, ali ne novčan gest, prelep koliko ljudski, gde su oni da odali priznanje jednom čoveku koji je došao pet utakmica da igra tu. Super Depor je bio... U pravom smislu reči super. Pa jeste. Znači, prvu godinu mi smo se borili za opstanak. Da. Prvu godinu, borba za opstanak. I ostanemo. Igrali smo promociju sa Betisom i pobedili smo Betis. I ostali smo u prvoj ligi i od tada počinje ta velika transformacija Deportiva gdje dolaze Bebeto, Mauro Silva, znači Donato. Donato kasnije. Donato dolazi kasnije. Već dovode igrače koji su u Real Madridu nisu igrali i prave jednu ozbiljnu priču. Znači, od tada mi počinjemo da se borimo za osvajanje lige i drugih titula. Krivo mi je zaista što vaš boravak u Deportivu svi gledaju kroz prizmu tog trenutka i te utakmice sa Barcelonom, ali moramo da se prisjetimo toga. Pojavila se informacija da je Barcelona premirala Valenciju. Bila je utakmica sa Valencijom, pardon. Da, premirali su igrače Valencije sa po 20.000 maraka. Yes. Svako taj meč je bio za titulu posljednje kolo 94. godine. Jeste. Pa to vam je sastavni deo života. Da. Znači, mnogo puta su me pitali i to se polemisalo. Premirani igrači Valencije, mislim... To je sasvim normalno u španskoj ligi da se premira ekipa koja nema neki interes. I onda te druge ekipe premiraju. Što po meni, ništa mi ne smeta jer je premija za pobedu. Da. Oni su išli na pobedu i što je po meni normalno. Ne bi bilo normalno da ide neko da se premira, da izgubi utakmicu. To u Španiji je postojalo stalno i mislim da meni nikad nije smetalo, jer mi smo imali tu šansu da osvojimo i nismo uspeli. Nismo bili sposobni, nismo uspeli. 90. minut ja sam promašio taj penal. Kako je došlo do trenutka da vi uzmete loptu? Pa Donato je bio prvi koji je trebao da šutira penal, međutim on je promenjen 10 minuta ranije i trener ga je promenio i ja sam bio drugi igrač koji je
trebao da šutira i pošto nije bio Donato, ja sam preuzeo svoju odgovornost i nisam ga dobro šutnuo. Kako Bebeto nije? Pa Bebeto... Koji je 94. bio šampion sveta sa... Jeste, on je nekoliko utakmica ranije isto promašio penal na nekoj utakmici. Pa, da li ja mislim da je bio Logroñes ili ne znam ko je bio. I da je omašio penal, tako da nije on šutirao zbog toga. I šutirao sam ja i kažem, ja se zezam mnogo puta, kažem, svi veliki igrači su mašali penali. Da. Lopez Recarte, Fran, Manjarin, to je ta ekipa koja... Jeste. ...koja ostaje upamćena. Jeste, zaista. Kasnije, godinu dana kasnije, osvojili ste kup. Jeste. I to baš protiv Valencije, jer smo baš onako... To sam htio da vas pitam. Vama se Valencija nekako crtala, prvo kao protivnik, crtala, a kasnije ste ovdje ostavili ozbiljan trak. Jeste. Jer posle smo ovdje ta generacija zaista osvojila titule, igrala vrhunski futbal i zaista, kažem... Ali, kažem, to isto, finale je bilo čudno, znači... protiv Valencije, gdje smo mi ušli baš motivisani i brzo smo poveli i dominirali. Međutim, pala je jedna kiša, znači, neverovatna. Kao ova danas. I gora. Znači, tako da je 15 minuta pred kraj se suspendovala utakmica. Nije mogla da se igra, znači, nije mogla lopta da se kreće po terenu i suspendovala se da bi se posle 5-6 dana tih 15 minuta odigralo. Ponovo. Znači, nastavilo se i ljudi nisu ni seli na... Valencija je uspjela da izjednači ranije, u tom, dok se još nije suspendovala utakmica. Bilo je 1-1 na kraju, da bismo Alfredo je dao taj drugi gol, ljudi nisu ni seli na tribine i mi smo pobedili to finale sa 2-1 je bilo. 2-1 finale. Dobro. Crtala se nekako Valencija sa kojom ste napravili najveće uspehe u igračkoj karijeri. Postali ste šampion Španije i... Sam osvojio Super Kup i dva finala smo bili. I dva finala Lige šampiona, to pamte možda oni malo stariji ljubitelji fudbala. I sećaju se tih finala. Čega se vi najradije setite iz ovog grada, prelepog grada ovdje? Pa jeste, zaista prelep grad, prelepa klima i zaista ovdje se dosta lepo živi, opušteno, mirno. I zaista ovdje ljudi vole fudbal, vole klub svoj i zaista, kada evo sada sam prisustvovao finalu, To je stalno puno i zaista... Tu smo na nekoliko stotina metara od Mestalje. Kakav je stadion? Je li ima svoje neke čari? Pa prelep je to stadion i istorijski je to stadion. Oni su započeli nov stadion, međutim nisu uspjeli da ga završe i sada je tu problematika sa Peterom Limom, koji je trebao da završi taj stadion, nije ga završio još uvek i non stop su tu natezanje. Ali zaista, kažem, to je veliki klub i veliki grad. U rukometu povrede zglobova i mišića su česte. Imam povredu kolena. Uturljam kurkuma cream cold kremu na bolno mesto. Pruža mi osjećaj hlađanja i trenutno olakšanje jer umanjuje bol i otok. Preporučujem je i vama. Hladna krema da bolova nema. Ovaj put maksimalna isplata do 100.000 eura. U lobu je duplo, stvarno duplo više. Zašto igram? Imam 10.000 razloga. Na Betoleo bonus dobrodošlice uz najlakše uslove. Lagano. Betole.com. Igraš da dobiješ. Kao dobar majstor uvek biram Sika Ceram. Jer se lako nanosi i ugrađuje. Unutra i spolja.
na sve vrste površina. Veoma sam posvećen svom poslu i zato biram samo najbolje rešenja za vrhunske rezultate. Sika. Gradimo poverenje. Kurkuma Cream Hot kremu koristim kod osoba koje imaju hronične tegobe, koji godinama muče. Bole ih leđa, vrat, zglobovi, na rukama i na nogama. Posebno ujutru osjećaju bol i ukočenost. Preporučujem je svima. Gde je reuma, tu je i krema kurkuma. ...2001. To su ta dva finala Lige šampiona. Jedno je bilo špansko, 3-0 pobeda Bajerna, pobeda Reala, a Bayern posle penal serije. Tada je Valencija imala tragičara u vidu Pelegrina, koji nije iskoristio taj udarac sa bele tačke. Šteta, ostao je veliki žal da ovaj grad mogao je da dobije šampiona kontinenta. Jeste, zaista, kažem, dva finala prelepa. Prvo to finale protiv Real Madrida, gde smo, zamislite, mi igrali vrhunski. Do tog finala mi smo igrali vrhunski, Madrid nije ništa igrao. Ništa, znači katastrofa. I što je to, znači, gde smo mi kao po nekim procenama i bili neki favoriti. Protiv Real Madrida nikad Valencia ne može da bude favorit, ali na nekom papiru mi smo bili favoriti koliko smo dobro igrali. Međutim, u tom finalu koji mi nismo odigrali dobro, jer realno Real Madrid zna da igra ta finala. I tako da zaista mi smo napadali, hteli da igramo dok su oni davali golove i pobeđivali. Nakon toga Bayern, penal serija. Da li se sjećate nekih pojedinosti tada iz... Pa jeste, mi smo brzo poveli protiv Bayerna, pa smo se povukli. Međutim, ti ne možeš da izdržiš taj pritisak protiv Bayerna da te dominira. I oni su uspjeli da izjednače i onda je došlo do te penal serije koja je lutrija. Da. Tu može svašta da se desi. Jeste, mi smo promašili su i Carboni, i Zahović, i na kraju Pellegrino. Da. Ja sam se plašio da neće doći i do mene, da ja šutiram. Niste bili na spisku tada? Jesam, nisam bio u prvom spisku, međutim, kako je se odvijalo, mogli su svi da dođu do šutiranja. Ja sam gledao, neću valjda doći ja. Samo mi još to treba, da još jedan... Tu ste bežali od lopta, dobro. I onda titula u Španiji. Jeste, titula... Ta generacija je tu negde dostigla svoju krunu. Jeste, sa Benitezom. Ali to je već dugo godina, znači... Hector Cooper je prethodno bio trener, a kasnije Rafa Benitez. Trener ta dva finala. Prethodno je bio Ranieri, trener. Pobedili smo finale Kupa. Inter Toto Kup. I finale Kupa. I finale Kupa. Atletico Madrid. Yes. I zaista kažem, ali sve to je bio jedan kontinuitet. Ranieri, Cooper, Benitez, sve su to treneri, čvrsta defanziva i brz kontranapad. Znači, to je bio jedan kontinuitet i zaista, što kaže, doktorirali smo to čvrsta igra u odbrani. Igru iza lopte. Iza lopte i pritisak i brze kontranapade. Imali smo Pioha Lopeza, imali smo Adriana Ilije. Znači, igrače koji su bili brzi i koristili brzo prostor iza leđa protivnika. Vaška Lopez, kako smo ga zvali. Jeste, da. Dobro. U 38. godini ste završili karijeru. Generalno, u klubskoj karijeri, šta biste eventualno možda promenili, za čim eventualno žalite u ovom trenutku, ako izuzmemo taj penal za Depoja? Pa sigurno da je to taj penal koji mi je... Sigurno, ali to je deo mene. Ja kažem, ja ne bežim ni od tog penala, jer on je deo Đukića i ići će sa mnom ceo život i nosim ga u nekom rancu na leđima i nosit ću ga ceo život. Dobro. Reprezentacija, 1991. ste debitovali u jednoj prijateljskoj utakmici u Izmiru. Pokojnog Osima, jednog velikog trenera, zaista... To je jedno veliko sportsko i fudbalsko ime, kažem, na našim prostorima. Po meni, znači, rang Radomira Antića, znači, i zaista jedno od najvećih imena fudbalskih sa naših prostora. I igrač Rada dobija poziv
Jeste, u reprezentaciju. Reprezentaciju. Se sećate ko se prvi zvao? Pa, tu je najviše bio je Čavrinović, koji je, kod koga sam ja igrao zajedno sa Savićevićem. U mladoj reprezentaciji. Kao dva starija igrača, Savićević i ja smo igrali u mladoj reprezentaciji, tako da na predlog Čavrinovića Osim me je pozvao za reprezentaciju gde sam debito u Turskoj. U Turskoj, da. 48 nastupa zvaničnih, bilo je naravno i prijateljskih utakmica. Kako se dešava ta Francuska 98. da tadašnja Jugoslavija, koja je bila zaista prava sila na terenu, bude bez Miroslava Đukića? Sećate tih? Pa jeste, ja odlazim na svjetsko prvenstvo u Francusku, odlazim kao član ekspedicije i tamo se povređujem na prvenstvu, povređujem se i tim lekara ustanovi su da ću moći da se oporavim. Bila je povreda lista. Tako da ću moći da se oporavim brzo i uz tretman. I tu sam se tretirao, vredno radio. Međutim, mi smo ispali, nismo uspeli da se... Jer u sljedećoj utakmici bih već mogao da nastupi za reprezentaciju. Međutim, mi smo ispali protiv Holandije. Holandije, mislim, da. Tako, ispali smo od Holandije i tu se završila naša svjetsko prvenstvo. Šta ste rekli Predragu Mijatoviću posle trećeg? Pa dobro, Mijat je jedno od najvećih naših futbalera, zaista vrhunski igrač. Šta njemu čovjek može da kaže? Znači, uvek čovjek koji je uvek pri ruci, divan profesionalac, futbaler vrhunski i zaista, kažem, znam kroz šta je prošao i omašiti penal je uvek trauma i uvek, ali svi ti veliki igrači kao što je Peđa, znači kasnije su nastavili jer su to veliki igrači sposobni da prevaziđu te velike krizne padove. Da, jer uvek da. U životu imate podizanje padove i bitno je da uvek ste sposobni da se podignete posle padova. Da. Nakon tog ciklusa i svjetskog prvenstva u Francuskoj dolazi novi za evropsko prvenstvo 2000. godine i dva istorijska duela između Jugoslavije i Hrvatske. Jeste, zaista. Prvo nestanak struje na Marakani u Beogradu, pa onda Maksimir nezaboravno. Sa 10 igrača. Da. Zbog Mirković dobija crveni karton. I ostajemo sa 10 igrača i uspevamo da izjednačimo i da se plasiramo. Zaista jedna istorijska utakmica gde protiv jednog velikog rivala kao što je Hrvatska na njegovom terenu i zaista je to bilo nezaboravno. Je li tačno da je Boško ušao pre tih utakmica, mada je to verovatno on praktikovao uvek u slačionicu i rekao, a mislim da i na konferenciji za medije nešto slično ponovio, ako hoćeš da pobediš, moraš dati gol više od protivnika. Tako je. Pa koliko vas je on opuštao takvim komentarima koji su onako... Pa jeste, veliko ime, da. Znači veliki strateg i iznad svega veliko iskustvo u njemu i čovek koji je mnogo prošao tih velikih utakmica i znao je da nam prenese tu mirnoću i staloženost i znao je da balansira, da održi se, jer to je skup velikih zvezda. Jer mi smo zaista, kažem, uvek smo imali u tom periodu smo imali vrhunsku reprezentaciju, ali jer smo imali vrhunske zvezde, ali nismo imali tim. Nismo bili tim i zato je izostao neki veći uspeh, ali su to zaista bili igrači koji su u svojim klubovima bili vrhunski, ali nismo uspeli da to prenesemo i da napravimo veliki tim u reprezentaciji. Da. Na tom evropskom prvenstvu u Belgiji i Holandiji Jugoslavija imala i najboljeg strelca
ali opet ubedljiv poraz protiv Holandije. Jest, daista, kažem, protiv Holandije debakl pravi, gde smo zaista imali smo i problema, mislim, na levom beku, čak sam ja počeo kao... Desno ste igrali, ako se dobro sećam, gore mislim, u... Mislim, levi bek. Da ili s tri nazad. S tri nazad, da, tako da smo zaista imali mnogo problema oko sastava tima i zaista, kažem, nismo Ali, kažem, glavni problem nas kao reprezentacije u to vreme je bio ta organizacija i organizacija defanzivna, jer u tom aspektu, u ofanzivnom aspektu mi smo imali vrhunske igrače, ali u defanzivnom aspektu nismo jednostavno dobro branili, a kada ne branite dobro danas, ne može ni Liverpool da osvoji ako ne brani dobro. Znači, dobra odbrana i posle toga dolazi dobra igra u napadu i to je recept za osvajanje titula. Kako vam sada izgleda reprezentacija? Jedan odličan ciklus je iza reprezentacije Srbije i velika nadanja za Katar. Jeste, mislim da je Pixi... Jel prolazi grupu Srbije u Katar? Pokušao, da je vrhunski vratio poverenje u našu reprezentaciju, to poljuljano koje je bilo donekle i da je Pixi sad napravio zaista jednu reprezentaciju u koju narod veruje, u koju svi verujemo i mislim da zaista igraju i kvalitetno i dobro i da svi se nadamo. Iako grupa nije laka ni grupa? Malo. Zaista je teška grupa, mislim da smo toga svi svesni, međutim mislim da i opet odlično. Brazil i opet Švajcarska. Brazil, Švajcarska da. I Kamerun. I Kamerun, tako? Kamerun, da. Znači, zaista tri ozbiljne selekcije i zaista neće nam biti lako, ali mislim da i mi imamo dobru selekciju, da imamo dobru ekipu i da su zaista igrali kvalitetno i dobro. Znači, jedna zadnja proba protiv Danaca, gde smo defanzivno nismo bili dobri, nismo bili na nivou i tu smo primili tri komada. I ne možete da pobedite nikoga ako ne igrate dobro defanzivno. Sve ostale utakmice su zaista pokazali se dobro ekipa i mislim da kao blok, kao tim i mislim da je to recept koji Pixi dobro sprovodi u delu. Da. Sa Kanjizaresom sam imao problem na utakmici sa Real Madridom, gde me on okrivio za neki gol tamo i onda smo ušli u problem gde nismo govorili. Nisi ti veliki partizanovac ako mrziš Zvezdu, ti si veliki partizanovac ako voliš Partizan. Deca su mi tad bila mala i tako i sad kaže, ja na zalasku karijere, a čuvam Ronalda koji je u punoj snazi i kaže, tata, kako čuvaš ti Ronalda? Pa sine Jarko, kad me gleda Ronaldo, ja stanem pre njega pa se tamo kao... Namrštim se tamo pa ga gledam kao nešto. A rekao, kad se okrene na stranu, ja mrtav i od strahu, rekao, neće valjda dobiti loptu. Ovaj program je sadržao plasiranje robe.